želeo sa vama da podelim neke interesantne stvari koje se tiču nesvakidašnjih događanja izvan vidokruga publike. Znate, juče sam recimo pomenuo par anegdota kao što je ona zlosrećna večera u hotelu gde je dvojici strip autora ponuđeno učestvovanje u nečem jako bezobrazno što se na kraju pretvorilo u nešto izuzetno zlo. I nisu to jedine situacije u kojima su se nalazili crtači. Recimo, mnogo davno, pre nego što je Drugi svetski rat počeo, između mnogih junaka koji su izmišljani u ta herojska vremena koja danas istoričari zovu zlatno doba stripa, dogodilo se da je jedan mladi čovek izmislio junaka koji svoju moć crpi iz mora, zato što je bio dete ljubavne veze čoveka sa površine i kraljice Atlantide. Pogađate, reč je o Submarineru. I pošto je on uspeo da izdavaču preda koncept i sve to, izdavač to je bio čuveni Martin Goodman. Njegova kompanija se zvala Timely Comics. Timely Comics, vi znate danas, to je Marko. I sad čovek, pošto je razgovor bio vođen, znate, u petak, a ne zaboravite, u ta vremena stripovi su imali 64 strane. Mesečima 64 strane. I čovek je rekao, kaže, nema problema, kaže, donesi mi gotovu svesku u ponedeljak. Još jedan put da kažem. Znači, imate vikend da napravite 64 strane sa policama. I ovaj čovek, znajući da mu je to šansa jednom u životu, sad ili nikad, rekao je, nema problema. Izašao je i već na pešačkom prelazu sreo jednog drugara koji crta, jesi li raspoložen kao da radimo preko vikenda? Ovo je, kaže, a šta? Kaže, bit će para, jel mogu da dovedeš i burazera? Kaže, nema problema, doći će i brat sa mnom. Kaže, odlično, kaže, skupite još drugara. Obavio je par telefonskih razgovora, još usput svratio do par drugara i uglavnom u subotu se našlo 12 ljudi. I tih 12 ljudi u vreme vikenda uspelo da ceo strip nacrta i da celu svesku preda spremnu u ponedeljak. Crtalo se ludački. Scenarista koji je bio Bill Everett, koji inače i crtao, on je bukvalno izvikivao scenariju i davao usmeno uputstva. Dvojica su čučali u kadru. Pošto je bio mali stan u kome su radili, uglavnom u krajnje neljudskim uslovima učinjeno je jedno herojsko delo. To je, na primjer, priča koju mnogi od vas teško da bi i saznali da se u ovakvim nekim prilikama ne ispriča. Ili recimo, dogodovština koja se desila na jednom parkingu 50. godina. Bio je jako hladan dan, zapravo već je bilo predvečer i jedan čovek samo u košulji i lakom puloveru je išao i nailazi policajac. Dobar čovek, Irac, pita čoveka šta je, on mu kaže da nema za kaput, mrzne se i on ga odvede, dobra duša, Irska, ko Srbin, odvede ga u kafanu na supu i tu se skupili klinci koji gledaju sirotana koji drhti, jede supu, a kaže, ko si ti? On kaže, ja sam Jerry Ziegel. Ja sam čovek koji je, Joe Shuster, kaže, ja sam čovek koji crta Supermana, ma nemoj. I čovek uzme od kelnerice olovku i na salvetu nacrta Supermana. Zamislite, to je bio čovek koji u to vreme sirotovao. Kad sam već kod njega, vrlo je interesantna i grozna priča koja pokazuje, na primer, šta je i kakav je DC Comics bio. Juče sam vam pričao o EC Comicsu. Nisam stigao da vam kažem juče, na primer, da je Bill Gaines, izdavač, tretirao sve svoje saradnike kao porodicu. Jeste istina, ono zadržavao je honorare, ali bogato je plaćao, organizovao im je letovanja, organizovao im je svaki praznik da ih vodi ili svojoj kući ili u redakciji napravi proslavu ili organizovao čak putovanja širom sveta koje plaćaju iz svog džepa. Znači, bio je kao otac i majka svojim saradnicima, a u DC-u kako je bilo, pa evo uzmite ovu situaciju. Urednik koji se zvao Jack Schiff dolazi na posao i vidi čoveka sa jako debilnim staklima naočara kako gleda spisak kompanija u toj zgradi. I on prepozna tog nesrećnika koji gleda. To je bio opet
nesretni Joe Shuster. Kaže, šta ti tražiš ovde? Kaže, pa, radim, kaže, za jednu kompaniju, isporučujem pakete, ja sam, kaže, kurir. Kaže, dođe ovako, polazi sam. Jadni, Zigel se obradao, evo, zove ga urednik. Znate, sad će da, valjda, se isprave neke greške. On ga uvede u redakciju, izvadi par novčanica, zgužva, ovako baci mu i kaže, kupi pristojan kaput, vidi se na šta ličiš i sledeći put se okupa i smrdiš mnogo i da te više nisam video u mojoj zgradi. Zamislite takav odnos prema čoveku koji, na primjer, je napravio tu kompaniju. DC-a nikad ne bi bilo da nije bilo Supermana koji je napravio bukvalno već tada, 1938. godine, multimilionera od te kompanije. A Supermana u toj kompaniji nikad nije bilo i ne bi ga bilo da nije bilo Maxa Gainsa, oca ovoga Bill Gainsa, o kome smo juče pričali. Tako da je to vrlo interesantna stvar, kad krenete ovako sada sa anegdotama i počinjete da se dotičete ove, one teme, vi u stvari vidite koliko je to jedan jako mali svet, iz koga je sve proisticalo. Recimo, u ta grozna vremena 50. godina koja danas, stvarno, malo je teško to da se shvati u Srbiji, koja ima vrlo ozbiljne probleme. Kako vi možete uopšte da se poistovetite sa nekim nevoljama koje se tiču stripa, ljudi koji to prave? Prosto deluje onako kao neukusna šala, ne znam. Ali recimo, vrlo interesantno da je čuveni Jack Kirby, koji je upravo prestao da radi sa svojim partnerom Joe Simonom, Joe Simon, onaj koji je bio juče u onoj priči hotelskoj sa princom Margarina, ko se seća, on je našao fantastičan posao zahvaljujući jednom drugom uredniku u DC-u koji mu je namestio da radi sa Wallaceom Woodom kao svojim tušerom, jedan fenomenalan novinski naučno-fantastični strip koji se zvao Sky Masters. Inače, Sky Masters ne znači gospodari neba, to je ime junaka, zove se Sky, preziva se Masters. I vrlo interesantno da je taj strip, ne samo što je odlično izgledao, bio je potpisan Woods i Kirby. Zašto Woods? Zato što su postojali scenaristi, braća Wood. Tušer je bio Wallace Wood, znači Woodovi. I taj strip je mogao možda da napravi mnogo veći posao da se ovaj urednik iz DC-a koji je namestio celu tu tezu i omogućio novinskom sindikatu taj posao, da se nije trgao i odjedanput shvatio da možda i on bi mogao da se opari i tražio je svoj deo honorara, koji, na primer, niko nije hteo da mu da. Zamislite, taj posao je propao. Da taj posao nije propao, verovatno nikada ne bi bilo Kirbyjevog odlaska u Marvel i sve one revolucije koje je napravio sa Stan Lee-em. I kad ovako krenu da pričam ove nepovezane detalje koji su zapravo vrlo povezani, te kako vi odjedanput shvatite koliko je istorija stripa, pogotovo savremenog stripa, rezultat slučajnosti i totalnih gluposti. Pretpostavljam da ne znate ko je Joe Manili. Joe Manili je jedan od fenomenalnih crtača stripa koji su potpuno prošli nezapaženo kod mnogih i u Americi i u Evropi, a da ne govorimo kod nas. Bio je neverovatno sposoban, nije postojao stil u kome je umeo da radi, a ono što je bilo kod njega strašno značajno, bio je do neverovanja brz. Kada gledate njegove radove, vi nikad ne biste mogli da poverujete da je to neko strašno brzo napravio s obzirom na količinu detalja, obrade, a on je to sve postizao. I možete onda misliti zašto je Stan Lee njega baš zadržao kada je bio primoran u toj atmosferi opšte recesije, da otpušta saradnike. On je zadržao Joea Manilija koji je radio posao bukvalno za 10-toricu. Inače, ako ikada budete na Google, na primjer, istraživali Joe Manili, za njega će kao najkarakterističnija ilustracija izaći jedan jeziv crtež. Napravio je za jedan horror strip fantastičnu naslovnu stranu gde kamera kao da snima pogubljenika iz Donjeg Rakuca i vidite jedan izbezubljeni, užasan izraz lica čoveka kome oštrica giljotine pada. I to kako je nacrtano iz donje perspektive, da čovek ne poveruje kako to dobro izgleda.
Taj Joe Manili je umeo da radi horore, humor, ljubavne stvari, superheroje, naučnu fantastiku. Nije bilo čega, nije bio sposoban da se dohvati. Čak je sa Stan Lee'em počeo da radi jedan prelep, sladak, novinski strip. I zamislite, to je možda bila prilika i za Stan Lee'a i za njega da napuste ovaj nesretni svet, strip sveski, da odu u taj cenjeni i izuzetno bogati svet novinskog stripa. I onda se desilo da je Joe Manili, koji inače imao 33 godine kada je stradao, izgledao je kao da ima preko 50. Verovatno je taj posao i način rada učinio svoje. Uglavnom, vraćao se svojoj kući izvan Njujorka, kupio je božanstvenu kuću, ženi, ćerkama je obezbedio standard neviđen, stvarno. Pošto se popilo malo, igrale su se karte, on je izašao, ako se sećate starih američkih filmova, vagoni su imali, kako su ono povezani, između vagona se nalazi onaj mali prostor kao balkonči, znate. To se sećate i od westerna pa do filmova iz 40. i 50. I on je izašao da se malo osveži, da zapali cigaretu i voz je naišao na okup. I Joe Manili ispada, pada preko ograde, istog trenutka i suprotnog pravca na drugom koloseku nailazi drugi voz i njega više nije bilo. Žena i kćerke su izgubile kuću, više nema para, nema ničega. Stan Lee je izgubio svog glavnog saradnika, šta će sad da se desi sa Marvelom. U međuvremenu desilo se Jack Kirby, što sam vam malo pre ispričao, on utrčava, nema Joea Manilija, daj njega i stvari su krenule. I vrlo često se ljudi pitaju šta bi bilo sa istorijom stripa da Joe Manili nije poginuo, da nije otišao na kockanje te večeri, ili da je jednostavno preživeo, popušio svoju cigaru i to sve. Verovatno bi izgledalo drugačije i verovatno mnogo lepše i bolje crtano. Ako je išta dobro izašlo od ovoga, od smrti Joea Manilija, američke železnice su ukinuli te vagončiće na vagonima. Tako da je on verovatno bio putnik jednog od poslednjih vozova koji su imali to odmorište. Ono što je vrlo zanimljivo u svetu stripa, to je da je Jack Kirby bio dobar. Vlada Vesović i ja smo se mnogo svađali kad smo bili mladi. Ja sam mislio da ne postoji bolji crtač od Jacka Kirbya, on je tvrdio Jack Kirby ne zna da crta. Ne bih rekao da ne zna, ali njegova stilizacija je vrlo čudna. On očigledno nije baš imao neki kriterijum prema svom radu. Čim je mogao polovinom 50-ih da se javi na onaj interni konkurs da zameni Alexa Raymonda koji je upravo stradao na Ricku Kirbyu. I Jack Kirby je do poslednjeg trenutka verovao da će baš on dobiti taj posao. A vi kad biste videli samo koji su to moćni autori konkurisali za to mesto, ne pitajte. Mislim da je cela ta stvar oko izbora crtača za Rick Kirbya u novinama malo nameštena, malo je ličila na onaj konkurs za Tarzana kod nas. Svi koji znaju gdje đavo spava, znali su da će taj posao da dobiju pokojni Plavša i Vane Kerac. A opet ljudi su crtali. Tako isto bilo i ovde. Svi su u stvari znali da će dobiti posao John Prentice, koji je najbolje imitirao Alex Raymondov stil. A nesredni Jack Kirby je pričao, kaže, posao je moj, pa ja imam isto prezime kao glavni junak. Inače, u toj svojoj brzini, koje nije bilo ravne, evo ispričat ću vam samo ovaj detalj. Poznati mađioničar, ne znam da li ste čuli da je Jim Steranko, koji je bio revolucionar stripa krajem 60-ih i uveo je stvari koje pre njega se nisu radile. Da ne pričam sad mnogo detalja, on je uneo novinu. Čuveni onaj uvod u Nick Fury-a, gde na nekoliko tabli nema ni dijaloga, nema ni pratećeg teksta, već je sve ispričano bez reči. To je on prvi uradio. Međutim, njegova je nevolja što taj njegov izuzetno elaboriran stil zahtevao je vreme, tako da je strašno kasnio. I sećam se da je falilo 10 strana stripa da bi strip otišao u štampu. I nesretni Stan Lee zove Jacka Kirbya i ovaj kaže, dobro, o čemu se radi, šta treba da uradim? Kaže, ne pitaj me ništa, samo neka Kapetan Amerika bude mrtav tih 10 strana. I sad on je očekivao da će iduće nedelje dobiti gdje 10 strana, ne, dobio ih je sutradan.
Ovo je stvarno tih 10 strana nacrtao za jedno popodne. Tako da, ponekad, kada se čitaju priče iz tih herojskih davnih vremena, čovek često pomisli da ono što se događalo među autorima, da je prosto deo neke čarolije. Znate? Zbog čega sam prestao da budem toliko, kako da kažem, sklon Kirbiju do te mere da sam se sa Vladom Vezovićem kao mlad svađao? A recimo, naučim neke stvari. Taj čovek je toliko u starosti počeo da veruje da je on baš stvorio sve, pa i ruku na saksiji. On je recimo u mnogim intervjuima mrtvoladno pričao, Stan Lee, on ništa nije radio. On je bio čovek čiji je ujak bio vlasnik kompanije, što je istina. Martin Goodman je bio ujak ili teča, rekao bih Stan Lee-u. I uglavnom, kaže, Stan Lee je samo služio kada dođu crtači da im da olovke, gumice, lenjire i papire, znate. Što je jedna vrlo ružna stvar, pričati za nekoga ko je sa drugim crtačima napravio zbilja fantastične stvari. Ajde, recite mi, neka me iko pogleda u oči, neka mi kaže da ono što je Stan Lee pisao za Srebrnog letača kad ga je crtao John Buscema, da to nije fenomenalno napisano. Briljantno. Verujte mi, samo me ono što kažu kriterijumi i poštovanje veličine sprečavaju da kažem da je skoro pa ravno Šekspiru. Ali to je jedna druga priča. Kirby je jako voleo da govori i druge gluposti, da je izmislio Spidermana. Da, to je čak isto rekao u intervju, kaže, znate li da sam ja, kaže, izmislio i Supermana? Jeste, kaže, ja sam dao ideju onoj dvojici klinaca koji su taj koncert prodali. Znači, radi se o jednom čoveku u čijoj megalomaniji i potrebi da laže nije bilo ravne. I to je recimo nešto što po meni kvari malo uspomenu na njega i kvari malo, objektivni pristup njegovom vrednovanju. A inače, ako biste hteli da porazgovaramo i o doprinosima drugih crtača, recimo, samo ću da vam kažem da su mnogi, ne samo Steranko. Inače, da znate, Jim Steranko je nacrtao samo 29 stripova za Marvel. Samo 29 stripova i prestao je da se bavi stripom. Ne, Vlado, jer beše on uradio Outlanda, ono za heavy metal, adaptaciju onog Sean Conneryovog filma, tako? Steranko. Nije to Steranko. Outlanda nije radio Steranko. Kako nije potpisao je Jim Steranko? Dobro, Vlada se ne sjeća, znači moramo da se oslonimo na moje sećanje. Znači, on se 80-ih samo vratio jednom stripu, inače je nacrtao samo 29 sveski i do dana današnjih ljudi ga pamte kao žestokog inovatora. A jedan čovek sa kojim se Steranko nije trpeo i mnogo ga je kritikovao, ipak je našao za shodno da mu oda na najbolji način jedno fenomenalno priznanje. U jednoj epizodi koju je nacrtao Neil Adams, znate, ima junak koji se povlači unazad pred plamenovima koji ližu. Ako uzmete svesku stripa i samo je ovako malo iskrenete, ovako, odjedanput ti plamenovi formiraju reči, hej, Sterankov efekat. Znači, postojala je potreba da, iako se ne trpi sa tim čovekom, da ipak ubaci taj jedan način odavanja počasti tom velikanu. A da li znate koji je najpopularniji, najprodavaniji strip svih vremena ikada bio u istoriji ovog medija, pa i u istoriji čovečanstva? Da li to znate? Nije Superman, nego Kapetan Marvel. Odmah da se razumemo, to nije Kapetan Marvel koga znate iz Marvel komiksa, ne. To je jedan junak koji je započet pre Drugog svetskog rata u kompaniji Fawcett Comics. Kapetan Marvel je bio dečkić od 8-9 godina koji izgovara čarobnu formulu Shazam i pretvara se odjedanput udarom munje u odraslog čoveka u crvenom kostimu sa belim ogrtačem koji leti, doživljava uglavnom dosta komične, vrlo simpatične avanture i izgovaranje te reči Shazam, on ponovo postaje dete. I znate šta je interesantno?
interesantno da je DC Comics njih tužio da su plagirali Supermana. I ne samo da su išli dotle, nego su čak tvrdili da deca su glupa i da ne razlikuju Supermana u plavom kostimu i ovoga u crveno i mislila su da kupuju Supermana. Naravno, to nije pilo vodu, sud je bio jak, čvrst, dodeljivo je uvek za pravu posjetu, međutim, da se vratimo ponovo unazad, to su bile one 50. godine, ona zla vremena i Fawcett je mislio da je sa stripom gotovo, da će biti ukinut. I oni su bukvalno odlučili da odustanu i sav svoj kontingent stripova, uključujući Kapetan Marvela, dali su DC-u. Superman se najviše prodavao u 1.200.000 primeraka mesečno. Kapetan Marvel je išao u oko 3 miliona. Znači, treba da imate u vidu te odnose i da je u stvari DC hteo da pokuša da svoju konkurenciju, koja ih je tukla na tržištu po svim nivoima, da ih satre. Crtač stripa Kapetan Marvel je imao jako tužnu sudbinu, radio je kao kelner i čistač klozeta i svirao je gitaru po kafanama, tu i tamo pokušavao da se vrati stripu, ali mu nije išlo. Zvao se C.C. Beck, Charles Clarence Beck. On je recimo krajem 50-ih sa Joe Simonom pokušao da napravi jedan novi strip koji je nazvan Spider-Man. O dečaku koji ima prsten, koji kada protrlja, pretvori se u odraslog heroja. Međutim, i suviše je ličilo na Kapetana Marvela i taj koncept nešto nije baš išao, a Jack Kirby koji je video to, smislio je koncept. Čuj, smislio, pa ukrao. O jednom policajcu koji, zaboravio sam već koji neki čarobni postupak ima da se pretvori u borca protiv zločina koji se zove Spider-Man, i to isto nije prošlo. A sve je to video Stan Lee. I evo ovo sada, što i znamo, postalo istorija. A da li će tako da bude, još ćemo da vidimo. Prekjuče na internetu pročitam da je neki zanatlija koji je pravio one kostime za maskembale još 1954. izmislio žuti kostim sa motivom paučine i nazvao ga Spider-Man. Znači, to je bilo mnogo pre ovoga što je 60. godina urađeno, tako da će vrlo interesantno biti šta će sada na sudovima da se događa. Inače, sve modernije i modernije da se stvari rešavaju na sudovima. Ovu celu priču mogli bismo da nastavimo do u beskraj. Ja bih volao da polako privodim kraju, ispričavši vam još neke stvari koje će verovatno da vas zanimaju, a to je Martin Goodman, čovek o kome sam vam pričao, Stan Leev teča, vlasnik kompanije. On je bio čovek koji, dok nije Stan Lee-a imao, ništa originalno nije umeo da smisli. On je uglavnom svoju kompaniju gurao u posao imitirajući ono što drugi rade. Znači, pazite, postoje podaci, to je i kod nas bio slučaj, sve redakcije primaju izveštaje kako ide prodaja. Tako da svi znaju šta i koliko svako postiže. I tako je poslovao Martin Goodman. Vidi šta ide dobro, iako su recimo u pitanju bili, ne znam, western stripovi, on kaže idemo, radimo kaubojski, ili ako su horori bili, radimo horor. I to je bilo to. Međutim, kada se pojavio Stan Lee, on je polako počeo da gubi tu svoju komandujuću ulogu. I bilo je vrlo zanimljivo, na primer, koliko je bio stvarno krajnje glupav. John Romita, znate već, čuli ste za njega, čovek koji je crtao Daredevila, Spidermana i tolike druge stripove, on je bio tehnički urednik takođe u Marvelu. A pošto je Martin Goodman volao, znate da onako malo paradira, da se šeta, da nadgleda roblje koje radi, kad god bi izašao, on je uvek video Romitu kako nosi nešto i juri iz sobe u sobu. I onda je pozvao jednom Stan Lee-a i kaže, jeli bre, šta ovaj Romita radi, za čega mi njega plaćamo? Kaže, pa on kaže, za nas crta i usput je urednik.
Pa kaže, kako on to uređuje i šta on crta kad ja njega stalno vidim na hodniku? Daj ti to otpuštaj, neću ja da dajem pare za njega. Naravno, to se nije desilo, Stan Lee je morao da nešto izmajmuniše, a ova budala, naravno, bio je zaboravan i to je prošlo. A inače, da ne zaboravimo ovu stvar, da se vratimo još uvek na Steranka. Sećate se da sam malo prepomenuo njegovu revoluciju u pripovedanju stripom kad je uveo table bez teksta, da samo slika i događanje u slikama kažu radnju. I desilo se da je Martin Goodman, gledajući te table koje je morao kao urednik da odobri, pristao je da se taj strip objavi samo pod uslovom da Steranko ne dobije honorar za scenariju. Rekao je, kaže, ovde ne piše ništa, on nije uradio nikakav scenaristički posao. Tako da, eto, u pitanju je takav čovek. I vrlo je zanimljivo da je početkom 70. godina Stan Lee uspeo da ga istera, svog rođenog teču, da ga potisne i da preuzme Marvel potpuno u svoje ruke, a Martin Goodman je pokušao neuspešno da lansira kompaniju Atlas Comics, tako se Timely preimenovao tokom 50-ih pre nego što je postao Marvel, i vrlo je zanimljivo da nisu uopšte uspeli. Nisu se održali, nažalost, a ono što je poseban kuriozitet, to je da je rođeni brat Stan Lee-a, Larry Lieber, koji danas, mislim, crta novinsku verziju Spider-mana, on je napustio svog brata Stana i otišao sa tečom. To je vrlo jedan zanimljiv i interesantan moment. Ne bi bilo pošteno da vam ove stvari pričam, a da ne završimo sa John Buscemanom pokojnim, koji je bio, ja mislim da on, Joe Kubert, Hal Foster, Alex Raymond i eventualno Noel Sickles, to su ljudi koji stvarno nešto vrede u istoriji američkog stripa, znate. I zbilja ne bih mogao da pomenem nijednog drugoga, da ne kažem da vuče koren od nekog od ovih. Warren Tufts, čist Hal Foster. Ne znam, Milton Caniff, Noel Sickles. Znači, John Buscema je bio jedan iz tog osnovnog nukleusa najboljih crtača koji je ikada svet video. Njegova brzina nije bila tako prodigalna kao Kirbijeva, ali je dnevno radio između 5 do 7 strana, a nekada je uspevao da uradi i 10. I ono što je interesantno u njegovom slučaju, na primjer, Jack Kirby kad bi završio posao, on je odlagao svoju olovku, prao ruke i to je bilo to. A John Buscema je najviše volao kad završi posao, opere ruke, večera i onda se vraćao za sto i crtao za svoju dušu. I ostalo je kao anegdota, i to je istinita, kada su recimo poštom stizali njegovi radovi, svi su skakali da prave fotokopije, međutim niko nije fotokopirao lice table gde se nalazila radnja. Ne, svi su kopirali poleđinu na kojoj je Buscema radio prelepe božanstvene skice. On nije nikada imao skicen blok, ali pošto je Marvel davao svojim crtačima na onom fenomenalnom Bainbridge papiru odštampane plave okvirove za tablu, sve odmereno unapred, on je na poleđini tog vrhunskog papira radio svoje skice i mogu da vam kažem da mnoge Buscemine table danas se prodaju po astronomskim cenama, ne zbog radnje sa osvetnicima ili sa Conanom, nego upravo zbog tih prelepih skica na poleđini. Meni se čini da sa ovim bismo mogli polako da završavamo i da kažemo da postoji još puno neispričanih priča, međutim, ja mislim da bi bilo verovatno dosadno, čak kad bismo imali projektor da beskrajne slike pred vama prikazujemo i pričamo ove anegdote. Recimo samo da ovim poslom se niko ne bavi da bi ostao nepoznat. I smatram da velika je šteta što u ona vremena kada su budući najveći velikani među najvećima stvarali,
u Americi nije zaživeo strip Umpah Pah. Da li ste znali da je Rene Goscinny jako često boravio u Americi? Bio je veliki prijatelj Harvija Kurtzmana i samo je ona prokleta situacija koja je vladala u Americi 50. godina sa opštim gašenjem svih izdavača sprečila da imamo Umpah Paha, zamislite, kao strip premijerno objavljen u Americi. Kako bi tek istorija stripa drugačije izgledala u tom slučaju? Kako bi istorija stripa izgledala da Joe Manili nije poginuo? Kako bi istorija stripa izgledala da je Jim Steranko ostao cirkuski umetnik? Znate, Steranko je bio mađioničar i izvodio je one trikove kao Houdini, oslobađanje iz lanaca i tako dalje. Zamislite da je recimo time ostao da se bavi, a ne crtanje stripa. Kako bi svet bio drugačiji? Ili da je Frank Frazetta odlučio da postane bejsbol igrač, a ne crtač. Kako bi tek onda izgledala istorija stripa? No, to je priča za neku priliku. Hvala.